sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Dve osobe poginule su u poplavama u opštini Carevo usled obilnih kiša, a troje ljudi je nestalo i za njima tragaju hitne službe, saopštio bugarski MUP. To je potvrdio i gradonačelnik bugarskog grada Georgi Lapčev. U Carevu nikad nije bilo ovakvih padavina, već je pričinjena velika šteta. Jedno selo je potpuno poplavljeno, reka Velika se izlila u selo Kosti i tamo je delimična evakuacija, rekao Lapčev, a preneli su mediji. Prema njegovim rečima više od 100 ljudi je evakuisano. Zbog intenzivnih padavina koje su izazvale poplave, opština Carevo proglasila je vanredno stanje. Grupa od oko 50 dece od 2. do 7. razreda blokirana je u hotelu koji nema struju, ali su zbrinuti na visokim spratovima.